Kristijan Ibić, već dobro poznato lice, dolazi nam iz Leskovca, ima, da, 18 godina, tako? Tako je. To kaže brat, potvrđuje. Verujem u ljubav, prva pesma, Šaban Šaulić. Kad si pored mene, kao noći ove, i sreća i tuga, sve se ljubav zove. I sreća i tuga, sve se ljubav zove. Verujem u ljubav, za nju dajem sve. I suze i vino, ispijam zbog nje. Kaže bravo, i gleda da je profesorka zadovoljna. Ima malo tremu, možda ima bolje. Da. A radio si on dovoljno, ja? Yes. Verujem u ljubav, za nju dajem sve. I suze i vino, ispijam zbog nje. Završio lepo. Ajmo. Sidik Šabanović nam dolazi iz Visokog, iz Bosne i Hercegovine. Sve sam s tobom izgubio. Opet Šaban Šaulić. U produkcijskom timu je. Ovde je Sidikov rođak. Je li tako? Tako. I Sidikov drugar, naš finalista, Sanel Smol. Sanel Smol. Dobrodošao. Hvala, budete našo. Bila si žena. Tebe zavoleo, ti me nisi htela. Ja sam tebe zavoleo, ti me nisi htela. Sve sam s tobom izgubio, od tuge se mlad propio. Sad sramota, stajat ćeš me ti života, stajat ćeš me ti života. Kaži mi, jel sa tobom radio nešto? Nije baš radio, da misli ako prođe, radit će. Dobro, ne si mu davao neke savete, bar ili nešto? Jesi, jel? Ono, tipa kako da se ponaša. Sve sam s tobom izgubio, od tuge se mlad propio. Od sveta me sad sramota, stajat ćeš me ti života, stajat ćeš me ti života. Bosana, zadovoljan, hvala lepo. Idemo ponovo, Kristijan Ibić iz Leskovca. Braće, ja vraća ovde. Ti si uklopio sve i masku, i džemper, i jakno. Ja. Dobro, nekada smo ti i ja, je li tako? To je Ljuba Alipšić, druga pesma koju nam izvodi ovaj momak iz Leskovca. Nekada smo ti Yeah.
našu ljubav. Đorđe krenuo, otvorio sezonu glasanja. Tek u drugoj pesmi, jedan glas. Mnogi su nam branili, ali smo sve preboleli. Mnogi su nam branili, ali smo sve preboleli. Blagi poletarac, sreću je doneo. Kristijane, ponovo momak iz Visokog, ima 20 godina, zove se Sidik Šobanović, peva pesmu Halida Beštića, Romanija. Jer sad i ti ima neki uticaj isto za izbor pesama, ili ne? Pa ja sam u drugu. Od kada me više ne voliš, živim da preživim. Stoji moja vilo sunce premilo, gdje si sinoć spavala? Proda kraj našega knežak iz mora. Hej, samo da mi je hladne vode sa Romanije, usne vrele moje dragane. To zabrane. Ej, samo da mi je da se kući vratim ranije, usne vrele moje dragane. Zar su me četiri, pet, šest, pa, šest za dva, hoće, šest, dva, šest, pa šest, šest, daj mi, daj mi lakat, pa daj mi lakat, samo da jedan daj mi lakat. Stručnog žirija kaže da, ostali ne, i na kraju malo po malo obojica dođoste do najvećih brojeva, šest u ovom slučaju. Kristijan Ibić pokazao se kao dobar učenik. Malo pre smo to i komentarisali. Leskovac, 18 godina. Leskovac, čast... Pljeskavice, Ćevapi, Uštica. Nisi izneverio Mariju, kao i većina njenih učenika. Sidik Šabanović iz Visokog, 20 godina. Došao, pa odmah šest. Šta kažeš na to? Ja sam presretan stvarno zbog ovoga. Prvi put sam ovdje. I odmah šest glasova, meni je stvarno puno srca. Znači, pa kako ćeš ti kući? Hoćeš moći kući sa ovolikim uspehom? Pa imam prevoz. Imaš prevoz. Dobro, dajte mi backstage. Da, imamo... da. Ovdje su Sidikov rođak, Sidikov drug i Kristijanov brat. A ovdje... Gdje si, Smolo, kraljo? Šećeru. Ice
skini masku na trenutak samo. Da vas srdačno sve pozdravim od srca, ovaj najljepši žiri, a naravno mogu Bosanca, mentora, da mi je živ. Tako je. Jeni Smolo, kako si ti inače? Dobro radiš sve. Radi, malo se promuklo, ali dobro je. Da, ej, evo gledam na YouTube-u već kad je Smolo ovde. Imaš novu pesmu Ostavi me Vukovima, je li tako? Jeste. Evo, imaš 92.000 prikaza na jednom, pa onda imaš 60.000 na drugom, pa onda imaš Oče moj 27.000, pa onda imaš Vidio ovo, ne mogu da živim bez tebe, 793.000, pa onda imaš tu, ne znam, ovo. I onda gledam sa Bosancem, kad te pratio na harmonici, 4.600.000. Yeah. 4.600.000. Koliko ste platili? Ja sad ne znam ko je ovde zvezda, Smolo, da li ti ili ovaj... Mentor. Da, ovo što sedi prvo, u žiriju ovde. Prvo Bosanac, naravno. Šta ćeš da kažeš? To je najveća zvijezda za mene. Da. Moram da kažem da kad si učestvovao na finalu te godine, kad je Bosanac izašao s tobom, u tom trenutku si dobio najviše SMS glasova. To moram da kažem i to je stvarno tako bilo. Yes. Pa i bio je dobar, i bio je dobar. Mudro. Bio je dobar Smolo, da. Dobro. Jeca je najljepša. Prema tome, sledeću pesmu da snimiš, sledeću pesmu da snimiš sa Bosancem, veruj mi nešto, naravno, i tu zajedno u spotu da učestvujete, da bude ne 4.600.000, nego da bude 46. Ima sad novi hit, Adidas snimi je. Adidas snimi je. Adidas snimi je. Dobro. Ja bih Jelenu pustio da, ako dozvoliš Popoviću da... Eto, predlog moj uvažiš. Ne, nije ti uvažen predlog. Prvo ću pustiti Milija da kaže nešto. Što su se ugasili tasteri? Čestitam u bojici. Glasat ćete. Za kandidata broj 1, htio bih da ti dam jedan savjet. Postoji francuska zvezda koja se zove Faudel. Rekao si mu to već kad si gledao prošli put. Ne, to sam rekao tebi. Njemu si rekao bio na sceni. Ne znam. Gledaj, to je... Tako, ako možeš tu energiju, imaš glas, imaš sve, samo vidi kako on to radi, čak i takve pesme da biraš, to ja mislim da je tvoj put. Sidik, imaš 6 glasova, možeš da biraš koga god hoćeš, ali ja nekako osjećam i molio bih Bosanca da prihvati i savjetujem da on treba da bude tvoj mentor. Jer vidim da je tu energija zajedno sa tvojom bratom koja može da iznese nešto. Ja ću sigurno poginem za tebe. Šta god da kažeš. Ali mislim da je Bosanac pravo rešenje. Ali on će sefte da pogine. Pa prvo treba nas da pita Popović koga hoće. Ja ću da pomognem od sveg srca, ali ja stvarno sam pun kao brod. Imaš 4 kandidata. Pa jedan manje više Bosanac. Bosanac, jedan kandidat više ti neće poremeti. Ne mogu ispuniti. Ovo nema veze sa brojem. Ja držim reči, ja ću momku pomoći iz sveg srca. A zato i treba da bude tvoj kandidat. Ali ja ne mogu prihvatiti odgovornost. Isti bio član nekada. Onda, ako mene odabereš, ja ću Bosanca, udavit ću ga. Ali hoću tu energiju koju imate zajedno sa tvojim prijateljem. To bi bilo najbolje. Znači, odaberi Bosanca i sve okej. Okay. Ne, ja ne, ne mogu. Ne, pusti ti njega. Ja ti biraš. Ali pošto si ti ja biraš. Ja radim ozbiljno s kandidatima, neko viki kako radi. Sa ma ne biraš ja ti. Ja ću moje sada, ali pošto si ti, Smolo ti je došao i podršku dao. Odakle, čekaj, ti si iz Visokoga, Smolo iz Kaknja beša. Ja predlažem. Mislim komšije, da trebaš ti komšije. Ja predlažem ovako. Ja predlažem da od ove emisije, ajde ne mora od ove, da ne kažemo da smo to sad uradili, a do sledeće emisije, kandidat može da bira bilo koga od vas, može, dva, četiri, šest. To ne može. Osam. Tako je, ne može niko da se isključi i može, mislim može, da bi to bilo najpošteljnije. Tako je. Tako je. Slažemo se. Viki, da se slažiš? Slažem se, apsolutno. George, slažem se. Jelena. Tako je. Snežana. Naravno. Ana. Slažem Marija. Da. Što? Dobro, Marija i ni tamo, ni ovom, Bosanac je najslađe. Zato što ja nekada nekom kandidatu dam šesti glas, peti, nebitno koji, da ga pohvalim, da kažem da je dobar, da ovo, da ono, ali to ne znači da ja želim njime da se bavim. Eto zato. Ovde odluke samo mogu jednoglasno da se usvoje. Zato što je predsjednik žirije rekao da neće. A da je ona rekla da hoće ti naše ništa ne dolazi. Ko je predsjednik žirije? Pa evo, gospođa, tu. Ja sam predsjednik žirije, nema to. Ajde, molim te. Čekaj da mi vidimo koga će on da izabere. Evo, koga neće? Samo neka kaže. Ja neću. Neće Viki, neće Bosanac. Imam dosta narodnjaka. Neću. Marija? Ne. Ne.
Znači, biraš ovako. George, Jelena... A što mene bira? Pa nisi pitao Jelenu i George. A, pa ne, rekao pitan sam... koga neće. Pitao sam koga neće. Pa neću. Smatram da Bosanac treba da ga uzme. Ja ne mogu, ali ja stvarno, ljudi, imam dosta kandidata. Ljudi, ne mogu ja. Ja ali imam. Neće niko, znači drugo, ostaje moje milijen. Godine morate Bosanac. Poštovati. Bosanac. Morate poštovati moje godine, moje zalaganje sa kandidatima i moje gubljenje vremena u smislu želje da pomognem do te mere da stvarno nemoj sad Bosanac, da... Bosanac, uz dužno poštovanje ne, tvojim ne možeš, godinama, kad ne. Ovakav čovek se pojavi i vidiš ga u startu da puca na tebe, ne. Pošto si, samo da završim, ja te nisam brigao, pošto si ti ikona koja predstavlja to što predstavlja, odbijanjem da ga prihvatiš, ti si zao čovek. Ne, ja nisam zao, ja sam zao čovek, jer ovako čoveka koji te želi svim srcem, ti da ne uzmeš. Čovek će kod Milija da završi posao, ja znam zašto govorim, on te je našao. E, ne mogu više ove seljačke priče. Tako je, nemoj, nisu to seljačke priče. Ajde, ne poliješ sam, zajedno uzmi ga. Uzmi ga bez ezeka. Ja ću da uzmem ovo. Uzmi ga, Jelena. Baš je moj kandidat, baš je moj fazon, baš osjećam ovu muziku. On je ovako baš tip za mene da radi. Nemoj zajebavati, bre. Ovo je čovek za tebe. Ajde. Stvarno je greh da ne uzmeš ovakvog lika koji te koči. Pa eto, uzet ću ga sad. Čekaj, nije Despo rekao. Polako. To što su talo on tebe hoće, to je. Znači, imaš opciju. Mili ili Bosanac? Ne, ne, ja odložio Bosanac. Ali ja ću se borim znači, ako... Znači, gađat ću te limenkom. Ali limenkom ću te gađati. A šta je blizu da reaguje ako pogrešiš? Ostavite, dečka, molim te. Imaš prava da izabereš. Ili Bosanca ili Milija. Pusti ti ove limenke. Dobit će on limenku od nas. Pusti ti to, ajde. Meni je stvarno drago što bi mene gospodin Bosanac uzeo. I stvarno uz dužno poštovanje njemu da mi oprosti, ali ja bih zadržao svog mentora. Brate, uspo si i šepa i stanicu. Sadiće. Ja. E, volim što sam ovo čuo više nego išta. Bravo, majstore. Veruj mi. Kraj. Ti si kraj, kraj. Evo, Ana hoće da kaže nešto. Tako je, pa se, ti samo premišljam. Ti dolaziš iz Visokog, jel tako? Jesi bio u piramidama? Vjerujte da nikad nisam bio u piramidama. Pa moraš posle ovakve odluke da odeš do Semira Osmanagića malo da vidiš šta je s tobom. Sad, ili ima li on placeva? Ano bre, Ano bre, pozabavi se temom Sidi. Kako je ispalio Bosanca bre. Ti si kraj, kako ti si bre. Bravo, bravo majstore, ja ti čestitam. Hvala. Slobodni ste.